Sporta, dobili smo i treći polufinalist, to je ekipa Pirota, sada mi je draga Gaga Bjelica. Gago, četvrtke na dobijenom basketu, dominacija Pirota, uigrana stara, dobra ekipa, mali otpor su uspeli da pruže igrači Čuke, koliko su izdržali, onda nastupa tvoja stara dobra disciplina, razleteli su igrači, Čuka nije znala da uhvati ritam, ni znala gde se nalaze, malo su ih bacili, što se kaže, u blender, ono. Ali dobro, iskustvo novo za te igrače, s druge strane čestitke na pobedi, idete dalje. Pa, ovi momci su prošle godine bili Mužižaba, Crkota, igrali su sjajno za ekipu Noko. Odlični su momci, verovatno su prvi im je turnir, ovo treba se prilagodi, inače ja sam ono držao budnu svoju ekipu. Ja znam da, ne znam, Mužižaba može da ti zaveže 4-5 trojki i ja uvek smatram da treba da si igra 100% koliko god misliš da si bolji od neke ekipe, zato što je basket kratak i svašta možda ti se desi, postavi nešto što treba da uđe, ne uđe i ja sam uvek za to 100% starta, razbiješ ih 21-7-8, nema tu kao štedim se, znaš, mi ovako mi treniramo svaki dan 6-7 basketa da odigramo, tako da nema opravdanja kao će ostati sveš, eto to je to. Ja bih poželao puno sreće u nastavku turnira, ipak ste vi Raging Champs, branite titulu od prve osvojene stanice, želim da nastavite tako u istom dobrom smislu. I kida!